I pozdrav ekipa, evo danas imamo jednu radnu akciju, a to je rušenje drva na kanalu. Evo su oni uposrale pčele auto. Šta ti? Pa doćemo s drvima. Pa nekad. Na livadu. I danas imamo specijalnog gosta, više specijalnog nego gosta. I krećemo ja i Grabić u Kobači. Idemo vam tam. Ne, danas ne idemo vam tam, danas idemo... Randan. Kad me iskipa na leđa dolje. Danas idemo rn vam tam isto s granjem ipak. Šta je meni ovo trebalo u životu? Šta? Možda ovo uštela. Ti si pravi prijatelj, ti si bar došao pomoć, a neko neki. Kako mlako. Kako mlako, pozdrav za kako mlako. Evo nas kod Bala, idemo na kanal rušiti vrbe, a vrba niđe. Azez. Nezez. Dobar. Evo tu sam ugrezno. Onda op. Stari nas cuka. Jebim ti nebo. Zašto nije sjeo tu, a ja vozio? Tink. Kako se ne da zaći? Ajme jeba. Pa onda idemo tam. Jel kud? Zašto to raditi? Ajme jeba. A? Pa ne možemo to raditi, to je voda. A voda je. Ništa od posla. Ovo se ne bude ni radilo. To si ti jedva čekao, a? Da se ne radi, ajde, strgaj nogu. I došli smo na bazene. Gdje rušimo? Jel tam? Možemo ovo... A idemo Paliti do to. Pa tu. Tu je ovo... Erik, ti snimaš, može? Nas. Ano, ota tu se ovo... Ota pauga. A u pičku zec. Nisam ti ja neki pirom. Evo, riješili smo sve. Azez. Koliko je trajao timelapse? 2 minute, možda, ne znam, nisam vidio. Riješili smo mi dosta toga. Tu u ovom jezeru, sad su ostali ovi macani. Vodootporna. A su ovo bar plaćaš šta da igraš? Piva vodootporna. Ne, nego što je čela. Jebote tata moj. Jel čelavim? Od Boga. A je malo. Kako ne, pa Pa rijedak tu, da. Kud ti je dugačka kosa, rijetka pun kurac. Rijetka, jako rijetka. A zamisli da ima kraću, da ima tipa 2 cm. A bila gusta nekad. Ti su se boli ovo tu. Pa ti Pa veli. gori sneg ja. Imaš ti skoro i 30 godina. A nabijem te, ti nemaš majmun. Pauza. Da može
Prva. Prvo. Ne daj Bože da je zadnja. Direktore, jeste zadovoljni s poslom? Reci nešto. Reci nešto za BBC. Ti Grabiću. A? Jesam. Dobro. Dobro ste to organizirali, mladi direktor. Ja ti velim, organizacija je 0,5%. Eto, pol posla napravili već. Aha. A onaj će biti malo fuj, ali Ali da, trebali bi sad onaj mali grmić ako možemo. to će stari direktor. Nema on čizme. Ali je voda tu. Onda te ja srušim, Ko će to a ti vući van? kreš i od Ko ima tamo čizme, dalje. evo. Jer čini mi se, Ja ne ću znam, bacat. ta mala motorka je malo Meni su već prejaka noge za mokre. taj korak Meni su lanca. već Isteže noge. se pun Da. kurac. Mm. Ti imaš alergiju na sunce. Ko? Ti. Ja imam Ne vidiš cijeli dan sunca u hladu, u čošku tamo leži. Ugašće se. Pa sad za kobasice je najbolje. Još ovo, tamo mi tamo Da dođe. imate neki ljepši, pa da se sad odvoji malo žara. Ma ne treba, spali, Što to? Pa vrba. mokro. I evo nastavljamo dalje. Gotova pauza koju je Grabić zvao. Šta ja? Nisam ja, Sonija ovu zvao. Moja idu to To nije runda. Hvata runda. Trolex. Ajde, hoće ovaj iz prve. Prvi put iz prve. E sad, ja i Soni idemo u šipražje. Ti tam, ja idem tam sa Sonijem. Pa kurac, kako ću ja tam? Tu, no. I evo nas, pauza broj 2. Pa čiji je taj košar? Pa Balića. To ti ništa ne znaš, i to nek si ovaj spoji. Vidim kose. Ko je? Daš prodaš pivu? Vrbe, dobro, vrbe. Zato što je osa bila unutra. A ti osa sad, kakva osa? Zašto ti čelom? Pa jer sam na tatu. To je jedna vrbe. Pa ima tu istine. Dehidracija. Da. Sam da je lokat. Ko radi taj snimku? A ste luka bar ponekad? Ne, Ne, Tad ima sam ti Ajvar. pio plavu, a? daj men zelenu. Što se navalio na mene vruće? Piknik smo spremili. Sad je snimno, gotovo. Da imam. Koju? Pa odlijepo je zato što su Slab. Čačat, slabo. Aj, vadi to, pitić. Ako ovaj video ne bude imao najviše opet ko onaj što ima najviše s tobom, Odmah se pređe. dobivaš otkaz. Ovaj će biti rekordan. A za ovak nisu loš. Norbert i Robert. Ma nemoguće. Hvala. Direktore, hoćeš? Te sam jedine razgazio. Hoćeš direktore? Pa ima. Imaš. HDZ-ovsku. A Ha, to je pio. ja. Ali nisi Svako, a? ali nisi Gle, pio. koliko sam smršavila. Svako svoju. A ja? Jedno Ali imam des srce. dek. Gle, ja srce uvijek imam. Ja neću ni pokazivati. Ljubav je u zraku. Ljubav je na selu. Na selu bar. Mijenjam ženu. Ček. Ne može. ASMR. Ili vatru snimat. Da mi izgori ova pampeliška.
Kako će sad biti čudno tu. Kalač. Da. Ne znaš kuda Šta kad ono Kada još ti to sluša? premat? A kanal onda treba tam do vrbe prebaciti. Ma ne. Pa tu kak je Jak se bio. možete? Pa da, kad ide do ovak. Kroz to granje ide. Ide kroz kurac, Da, da. tamo, a ide. Šta? A ide kroz On je granje htio ide ići na vamo, Češku. vidim ja kao gdje je. I ništa, to je to, pauza. Nastavljamo dalje za par minuta. Evo, sjebali su motorku. To! To! Takav rad ja volim. Pa da, Sad si ti presao. ja prestao go. A šta ste napravili? Prestao go je. Čime? Nije se dobro javila i onda je vratio nazad, ona mora sama. Zašto nema ono ko auto, start engine i gotovo? Akumulator. Ajde. Gorane, diš se, idemo drva rezat. Daj joj malo gas. A? A nemoj još, smir se malo. Kuda ima A? Kuda ima Evo ekipa, idemo trpat sad u prikolicu. Tata mora ići na neki ručak, rođendan kod ujka, a mi ćemo ostati. Eto kak je lik ostavio ovak i ugasi traktor. To se ne radi, mora uvijek biti ovak u neutralu i onda se ugasi. Jer onda se on zblesira. Niš palimo prednju vuču odmah. Takoc. Idemo trpat sad. Joj, koji si ti lik. Ja, šta sam kanisterima? Baci ih van, to se treba zapalit, sve imam ih do jedno 5000, ali čekaj, to se ne smije snimit. Ne, pa to je za sjet. Da, to je za sjedi, to su stolice. Ima i đubreta. Ima i đubreta. Ništa. Ma ne, to stane sve. Ja i moj prijatelj koji voli dečke, idemo trpat u prikolicu. Jedini koji hoće pomoći. Da, jedini prijatelj koji hoće pomoć, ne računajući Vučka, jer on da, mi si pomažemo uvijek međusobno. Nije Mira Melita u kući. Zbog Melita u kući moram ići. Idemo mi na pivu. Idemo lagano iskipat i pit ćemo dalje. Direktor ostaje doma, mislim doma, ko što sam već rekao, ide u goste na rođendan, pa da. Eto, pit ćemo dalje, samo moramo uzeti vile i lopatu. Da imamo tamo za peć kobasice, da možemo žar prenesti i pograbljati ili prinesti ili šta ja znam. Vidjet ćemo. Idemo poto pa se vidimo. Mjauzer. Mjauzer, šta radiš?
a bit će zamazan, nema ništa ispod. Nema ništa ispod. I krećemo, baterija na izdisajima. Vidimo se na kanalu. I evo ga, ekipa radi na najjače. Tu smo riješili sve. Riješili smo sve što je naše. Onaj tamo grv nije naš, ono je naše, ali to je malo u vodi pa nećemo to sad. Idemo rješavati ovo uz livadu i to imamo skroz tamo do one kućice i ribnjaka gdje je tritikal, ako se sjećate gdje smo sijali. Pa sve do tamo. Sad vidjet ćemo. Možda i sutra budemo išli na kanal. Pa možda i riješimo, čak vidjet ćemo, ne znam kakva je gužva u tom kanalu. Ništa, idemo dalje raditi. I da vidimo šta ovo kaže. Ko se tu može približiti, koja hrpa žara. Najjače. Pa tu je malo voda. Joj. Kako će sad biti čudno ovo polje tu. Eto, tu smo riješili sve. Ovaj i onaj ne možemo jer je malo mokro. Idem do njih sad. Ved malog vojnika. Ko te namazo? To pauza, a? A? Ej, jebi ga. A nešto... A idem ja, treba i gorivo. Ajde, Erik, sa mnom. Neću, ja ću. Ja ću prvi. Kak si ti brz. A pazi, voda! A? Gdje je torba? Treba gorivo. Idemo s traktorom. Ajde. Pa tak treba tam. Da ćemo onda tu ići. Ne, nemoj. Skuvat ćemo se. Gas. Evo ja prebacio stol. Ali treba peć. Može, da. Ma šta peć? Pa šta, onda bomo kurac radili više. Ovak sad nek neko krene to peć, najedemo se još 2 sata radimo. A ovak ako idemo u 2 peć, onda ti je to gotovo. Pa gotovo da šta? Nisam ponesao. Radite. A jebote, išli nisam i sikiru ponesao. A nož? Ne. A kak vi to mislite? Ti jedan radno ponos. Da. Šta bi ti sad, pa si ti curica? Ne, to nek mi se pije voda. Pa imaš vode tu unutra. To ti je mineralna, tam je obična. Evo ti ovaj, gledaj. Da, to je debelo, lik. Neće da pukne. Cepalja. Pa jebem ti motor. Šta? Pa ne mogu svoj. Pa 3 su ti tad dost, šta? 3 po 3.
moraš sve baš. Kad budete pekli onda... Si snimio sebe? Ne, Snimaš sebe, a? pa snimam ja upravo sad sebe. I tebe u isto vrijeme. I Norberta i sve oko sebe. Ali ne znaš šta je ovo? Jel ti uopće znaš? Koje? Sve je na ekranu prikazano. Gdje? Jel imaš ti, nemaš ti ekran? To ti je kamera koja u cijeli krug hvata. O, tu je, znaš što je to? Koliko minuta ti snima? Znači 2 minute snimaš. Pa dobro, a kako da ja to maknem? Ja hoću ekran. A, ne znam ti ja to. Nisam školovao. Ne, Ma ti se prikaz, zašto nisi snimao? Kobasice kak pečete? pa Ajde, ukazalo snimaj se sad. neki brojevi. Brojevi. Dobro bom vidio kad budem meditirao. Evo ekipa peče, gle koliko ovog ima. Kako se zove, pepel? Pepel. Peppermint. Pa najjače ste vi to. Da. Uf. Dobar. Ređe. Pa šta, bog te nešto se otrovat. Nismo go nož ponesti. Zaboravio sam, oprosti mi. 2 put si išao tamo. Erik, dođi vamo Erik. Slikamo se. Evo. Prikazuj. Pa nema veze, to ti označuje da toliko snimaš, gle. Vidiš minuta i 8, 9, on broji. I onda ovako stisneš i op. Kontaš? Pa ne kontam. E sad kontaš. Kak je jebeno, bog te što smo ovo sredili, mamu ti jebem. Evo Pitić imaš lanac, a? Znate od koga je to lanac? Od tvoje stare. Najeć, mama. Melita. To dobro. Pa za ne padne. Bude. Dobar si ti snimač, a? Što lijepo miriši, obožavam ove mirise. Da. Dobar je. To ne izgleda tako ni loše. Pa dosta mi toga napraviti. Erik, ti sigurno bio glavan, ti si mu rekao sad je dosta. Pa dobro, ali ima i ovih, kako sam vidio, suhih, a? Jel ste vi sve pekli? Ima svaki dio. Ajoj, sretno. Ne hvala. Ne idu u to. Ajde, Erik. Koje? Ste i domaći. Ovo je možda ovo. Taj ajvar. Nije ovo ne ljuto, čak sam proslavio. Hvala tvoj dan. Jesu mokre? Malo. Dobro, to su uparene. Jel bila? Bila je. Neko će sad trpat, neko će dalje rezat. I tak, u krug. A šta mi radimo sad, ko šta radi? Budemo na kratko to da odmah čim više to izgori, da ne moramo i trpati. Ma ne to, nego... Treba trpati Treba to drva odmah i trpati gotovo. preko. I što stignemo još.
Ko trpa, ko šta? Ja ću trpat. Sam najjači. Aj, trpaj onda. I tvoji utisci za danas? Pa, nije posebno. Nije bilo rakije, pa ono, nisam se ni umorio. Ne. Još malo za nogama. Oj. Gdje meni mobitel, ti znaš? Pa ti ga imaš sterno. Stavio sam ga negdje u pravu. Jel to to, jel? Još treba u korpu ići ono natrpat. Sad u oštalu svi, a? Još kako. A onda k meni pegla. Joj. Na njega baci. Dobar je mali jedan. Jel? Za svoje godine nije divlje. A, Ja, šta je ovo? kuće. To si ti sjebo. Je, sve sam ja. A napokon vetar. I tako, još, opa, još piva možda i to je to. Pićemo u štalu, kako ko, hehe. Ode traktor na čišćenje. Pa pa. Mogu bi ja na čišćenje, a? I eto, to je bilo to za danas, jel tako Grabiću? Vidimo se navečer na bifteku, možda to snimamo, cap. Vidjet ćemo. Hvala za pomoć. Ko da teraj ga kuć. Aj, čujemo se. Može. I eto, to je bilo to za danas. Vidjeli ste koliko smo napravili. Nastavit ćemo jednog dana, vjerojatno sljedeći vikend opet vidjet ćemo, jer sad imamo pametnijeg posla. Prihranu bi trebalo napraviti i prati dalje strojeve, to jest traktore. Sam su oni ostali. Ide, najjač! To je rožova ona sirena. Ajde. Ajde. Pa, Grabiću. Eto, to je bilo to za danas. Vidimo se u nekom drugom videu. Jel' tako, Kodja? Hoćeš ti pozdraviti ljude još za kraj? Hoćeš? Hoćeš? Daj šapu. Bok. Bye.